Dobro večer, počinju u aktuelnosti. Ja sam Jelena Radulović. 463. dan je rata u Ukrajini i večeras u našoj emisiji analizirat ćemo najnovija i geopolitička i dešavanja na frontu, ali čućete i kakav je odgovor dobio Zelenski u Moldaviji, gde je izjavio da je Ukrajina spremna da uđe u NATO alijansu. Putin je poručio da nema nikakve sumnje da Rusija pobeđuje u ovom sukobu. Ovim i ostalim temama sa našim gostima za par minuta. Раньше не было войны, а я родилась в 2014 году, когда началась война. Война – это реальный ужас. Никогда не допускайте таких ошибок. Страдают люди. Когда нас крыли минами, я не знала, что вообще делать. С танков стреляли. Пулеметы стреляли. Боялся, чтоб не убили. Моих родаков и себя. Дети на войне, они все одинаковые. Они все хотят мира, все хотят есть, все хотят, чтобы было спокойно и не было страшно. Им не надо игрушек, им не надо там, каких-то развлечений. Все дети на войне хотят одного. Хотят, чтобы закончилось это. Хлеб забирай. О, спасибо. Какой это батон? Где ты автомат взял? Где мне это сделали? Кто тебе сделал? Военный. Моя любимая игрушка – это автомат. С первого класса мы с мальчиками постоянно, вот стрелялки, войнушки. Мы говорили о войне, но никогда не думали, что она может прийти когда-либо к нам. Когда это случилось, то мы очень быстро повзрослели. Начались боевые действия, мне было 14 лет. Не было таких моментов, которые есть у других где-то, которые живут в мирное время, там, учиться в школе, нормально заниматься спортом. Наверное, жили одним днем, потому что мы понимали, что в любой момент может прилететь снаряд и убить тебя. Меня не выпускают, даже к окну подходить иногда страшно, потому что боишься, что вот-вот что-то прилетит и окна вылетят. Нужно таскать воду туда-сюда, набирать ее и домой приносить. Я ничего не устала, я просто привыкла к этому. Бахают, я очень сильно боюсь. Когда я гуляла и собирала мусор, я шла и нашла какую-то железяку. Она была похожа на мину. И это была настоящая мина. Всегда боюсь, что вот последний раз вижу маму. Война, горе. Очень сложно людям живется. Бомбежки, обстрелы, террор. Да, вон прям дом именно... Прям в комнату, да. Прям залетел именно в эту квартиру. Это был зал, дальше шла перегородка, и там была детская. После этого прилета, я ж, когда ко мне еще не прилетело, я не боялся, гулял там спокойно себе. А вот после прилета я даже боюсь тут бахов. Мы забежали вовнутрь квартиры и увидели, что там мальчик лежит на кровати. И весь в крови, лицо в крови, рука в крови. Я всегда представлял своих детей. Всегда. Никто не уйдет отсюда, пока не закончится все. Неважно, как оно все закончится, для кого. Поедешь в лагерь? Да. А ты? Да. А ты? Я. Ну, то есть они согласны. А мама согласна? Да. Ну, все, тогда. Значит, приезжаем, значит, приедут, они вот сейчас решат. Вас переоденут, помоют и поедете в детский лагерь. Шипайки давали. Конфеты давали.
много чего давали. Солдат подарил спортивный велик. Они по-другому смотрят на все это. И даже вот сколько мы не встречали детей, они не было такого, чтобы они кричали военные. Они видят тебя и как-то поначалу, да, ступор небольшой, а потом вот искренне так улыбаются, все, ну. Мы встречали и матерей с рудничками на своем пути. И даже руднички, ну, они совершенно по-другому на нас реагируют. Хотя мы вроде как не сильно весело одеты. Но они улыбаются. Раз, два, три. Самый запоминающий случай, я выносил ребенка, ну не сам, там с ребятами, да, он был ранен, ему было 8 лет, звали его Михаил, вот я помню даже как сейчас, он на меня, дядя Сережа, ну, найдите меня. Я очень люблю город Донецк, он очень красивый город, очень чистый. Это моя родина, мой дом. Я бы очень хотела, чтобы он вернулся вот таким, какой он был. Я много видела своих любимых разрушенных зданий, особенно мою школу. Она расположена на Петровке и туда прилетела. Хотелось бы в школу. Учительница может все объяснить нормально. Во-первых, я бы починил все здания, куда прилетела. Во-вторых, я бы воскресил всех людей, которые погибли. Ну, сделал бы все, как было, чтобы все ходили в школу, чтобы все было хорошо. Наша основная задача, чтобы все живы остались мирны. Враг, он никуда не денется. А мирных надо спасать. Večeras u aktuelnostima pukovnik Miroslav Španović, dobroveče. Dobroveče. Političar Aleksandar Šešelj, dobroveče. I novinar Žarko Rankić, dobroveče. Hvala vam što ste u našoj emisiji. Evo, na početku emisije čuli smo veoma potresne, jel tako, izjave i priče dece Donbasa. Njihove sudbine su zaista veoma teške. U mnogim stvarima su morali da preko noći odrastu, ipak ono što je najbitnije i što smo mogli da vidimo tokom ovih izjava, da u tim očima postoji sve, ali tako, osim mržnje. Bolna je istina da su mnogi zbog stradanja ostali večita deca, izgubili su život u ovom sukobu i kada se ovakve stvari dešavaju, kada su meta i civili deca, to se jedino može okarakterisati kao najgrublji vid nekog terorističkog, jel tako, akta. Nastavljaju se ti teroristički akti i ruske snage osujetile su jutros još jedan pokušaj kijevskog režima da izvrši teroristički akt protiv stanovnika grada Šebekino u Belgorodskoj oblasti u Rusiji. Gledamo izveštaj Ministarstva odbrane Ruske Federacije. Вооруженными силами Российской Федерации совместно с подразделениями пограничной службы и другими подразделениями ФСБ России сорвана новая попытка киевского режима провести террористический акт в отношении гражданского населения города Шебекино Белгородской области. Около 3 часов утра по московскому времени, после интенсивного обстрела гражданских объектов Белгородской области, украинские террористические формирования силами до 2 мотопехотных рот, усиленных танками, предприняли попытку вторжения на территорию Российской Федерации в районе населенного пункта Новая Таволжанка и международного автомобильного пункта пропуска Шебекино. Самоотверженными действиями российских военнослужащих отражены 3 атаки украинских террористических формирований. Армейской авиации Западного военного округа нанесено 11 ударов по противнику. Ракетными войсками и артиллерией выполнено 77 огневых задач. Тяжелыми огнеметными системами нанесено 2 удара. В результате активных действий подразделений прикрытия государственной границы Западного военного округа и ФСБ России террористические формирования киевского режима, понеся существенные потери, отброшены. Нарушение государственной границы не допущено. На приграничной территории со стороны Украины уничтожено более 30 украинских террористов, 4 боевые бронированные машины, боевая машина реактивной системы залпового огня РСЗО «Град» и 1 пикап.
Čuli smo da je tokom tako ove akcije jutros da je ruske snage su osujetile još jedan pokušaj kijevskog režima da izvrši taj teroristički akt. Eliminisalo je više od 30 ukrajinskih terorista, što je jedan samo od pokazatelja tako da je bio veoma dobro planiran ovaj napad. A sve ovo što se radi i o čemu priča Zapad, odnosno medijska imperija Zapada, pokušava na sve moguće načine da izmisli nekakvu kontrofazivu. To je očigledno i ako čitate, s obzirom da su oko nas sve NATO pakt, pa je lako doći do podataka od onih koji daju izjave u njihovim novinama, na njihovim delovima interneta, odnosno od onih koji su sa mnom nekad bili u Vojnoj akademiji i od njih se svašta nešto može čuti. Međutim, sve se završava na dejstvima kao što su ova, to su stvari terorističke akti, ubacivanje razno raznih, to nisu dronovi, to su drončići koji su poslati tamo od nekle prema ruskoj predstavnici i slično. Mene je posebno pogodila ova priča vojnika i dece, zato što znam šta je dužnost vojnika. Prva i osnovna dužnost vojnika je zaštita civila, posebno dece. I kad govorimo o tome, nemojte da nas čudi uopšte u svetu, što svega 86% podržava Rusiju. Ovi 14%, zašto? Prvi put Afrika, prvi put Južna Amerika, posebno Afrika. Afrika je prvi put doživjela da beli vojnik ne dolazi tamo da ga robi i da ga ubija, nego dolazi da pomogne. To su bili ruski vojnici. I zato se nemojte čuditi nikakvim angažmanima. Ovo je istina, sigurno. Bio sam dugo u ratu, 18 godina sam bio u vanrednim prilikama, nažalost, tako me je potrefilo u mojoj vojničkoj karijeri. Znate, sam završio kao komandant garnizona u Peći. Ali je činjenica da onaj ko ne voli svu decu na svetu i onaj ko ne je u stanju da se potrudi, da pruži pomoć svoj deci u svetu, da od toga nema ništa. Očigledno da ovaj fašistički režim koji se trenutno dešava pod pritiskom Zapada u Ukrajini, dovodi do toga da više oni ni sami sebe ne vole. Jer ovo što sad oni rade, napadi, to četa, poluvod, četa, još nijednom nisam pronašao, u posljednji dva mjeseca su negde upotrebili jedinicu ranga bataljona, a i to je taktička jedinica. Tako da, realno, ova situacija koja se sad nalazi, možemo načelno reći da možemo da očekujemo posle pada Artjomovska, odnosno Bahmuta, kako ko ga zove, neka ga zove kako hoće, Bahmut je sad trenutno pod kontrolom ruskih snaga i odatle možemo samo očekivati onu liniju o kojoj sam govorio još predno 8-9 mjeseci, to je Kramatorsk, Slavjansk, jer to je ona linija u kojoj mislim da bi onda Rusi mogli da preduzmu neke ozbiljnije akcije u otvorenoj stepi i ostalo prema levoj obali Dnjepra. Možemo li sada sve očigledno češće ovakve upade i pokušaje napada unutar Ruske federacije shvatiti kao deo najavljene kontraofanzive Ukrajine, ili kako to možemo sad tumačiti? Ja mislim da je cela ta priča oko ukrajinske kontraofanzive najveća besmislica ubedljivo i koja može da se čuje u zapadnim medijima i od strane pripadnika kijevskog režima u posljednjih gotovo 9 ili 10 mjeseci, jer da se toliko govori o nekoj neizvesnoj budućoj aktivnosti i da se toliko to analizira pre nego što se bilo šta i desilo, ja zaista ne vidim kakvog to smisla ima. Što se tiče ovoga što se dešava u prestonici Rusije u Moskvi, pokušava se pre svega u sredstvima informisanja na Zapadu da se predstavi nekakva lažna ekvidistanca da kako Rusi gađaju ciljeve u Kijevu i u dubini Ukrajine, naravno tu je reč o uništavanju skladišta, uništavanju nekih važnih vojnih ciljeva ili energetskih postrojenja i sličnih stvari, gde se zaista nanosi ozbiljna šteta, gde se uništava velika količina tog naoružanja koje dolazi sa Zapada. E sad je isto to kad Ukrajinci pošalju 5 nekih komercijalnih dronova, oni koji mogu da se kupe preko interneta za 100 ili za 200 evra sa nekom jako malom količinom eksploziva koja ima cilj jednostavno da izazove samo neku paniku. Tu nije bilo ljudskih žrtava, niti je mala verovatnoća da može da dođe do ljudskih žrtava, a možda su teže za otkrivanje, imajući u vidu da su to komercijalni dronovi koji mogu da se kupe u svakoj prodavnici. I naravno da to nije isto, a pokušava se predstaviti bukvalno da je to kako jedni mogu drugima, da
gađaju ciljeve u unutrašnjosti, odnosno u prestonici. Također, kada smo imali onaj diverzantski upad u Belgorodsku oblast, to je jedna samoubilačka misija sa ciljem skretanja pažnje. To je bio dan kada su pripadnici Wagner grupe i komandant Prigožin proglasio oslobođenje Artjomovska. Posle 9 meseci iscrpljujuće borbe, Ukrajina je tamo imala više od 100.000 žrtava, uništena je zaista velika količina zapadnog naoružanja i raznog naoružanja iz sovjetskog perioda koje je bilo u ukrajinskoj vojsci. Istog tog dana 75 ljudi upada u Belgorodsku oblast, zauzima neki pre toga napušteni komandni punkt na granici koji se već dugo ne koristi. Imate izveštaje na internetu kako su oni ne znam šta uradili u dubini ruske teritorije i oni bivaju za manje od 24 sata svi likvidirani, bez ikakvog cilja, bez ikakvog uspeha, samo sa tim, dakle, žrtvovanje vojnika, samo u cilju preuzimanja inicijative u propagandi. Dakle, to ne može da bude nikakav vojni dobitak 70 ljudi da ode da zauzme grad od više stotina hiljada stanovnika. Dakle, to su zaista gluposti i naravno još jedan od pokazatelja da kijevski režim ne mari za žrtve u sopstvenim redovima, kako za vojnike, tako i za civile, i da ukoliko je nekome važno na zapadu da se predstavi nekako medijski nekakav ukrajinski uspeh, oni su spremni bez problema da žrtvuju vojnike koji se tu bore za tu državu. Da, evo kad smo već kod tog predstavljanja, bitno je uvek da imamo tako prave informacije od zvaničnika, pa je tako gubernator upravo Belgorodske oblasti Vjačeslav Glatkov rekao da je tokom ovog napada povređeno 8 osoba. Dobro jutro, vidjeli se Belgorodske oblasti, u Šebikinskom okruge, neprekraćajuće se obstrel sa strane vojnih sil Ukrajine. 8 человек раненых, погибших нет. Противника на территории Белгородской области не было и нет. Вооруженные силы, пограничники, Федеральная служба безопасности, Росгвардия на месте. Идет массированный обстрел. Конечно, жизнь под угрозой мирных жителей, населения, в первую очередь Шебекино, окрестных сел. Администрация районов и городов сейчас занимается вывозом людей. Под обстрелом делать это, конечно, нельзя. Нужно дожидаться окончания прилетов, окончания взрывов, окончания рисков быть раненым или погибшим от снарядов ВСУ. Поэтому вся информация, если есть необходимость срочной эвакуации, мы защищенную технику подгоним к вашим домам, оставлю под своим постом телефоны, по которым нужно обращаться. Не публикую места сбора, потому что они могут быть целью для тех людей, которые сейчас стреляют по мирным жителям, по детям. Как только успокоится, продолжен вывоз людей, все пункты временного размещения готовы. Сегодня наши дети уезжают, 200 человек семей, мама, бабушки с маленькими детьми в Пензу. И дальше в среду 600 человек, Калуга, Ярослава. И власти су одмах применили эвакуацию граждана, тренутно безбедна područја. Организовано питание, медицинское обслуживание. Все бесплатно для людей? Конечно. Ведется регистрация, места для автомобилей, все определено, в том числе если люди с домашними животными, также определено место, где они находятся. В целом в городе развернуты в стадии готовности еще 6 пунктов временного размещения, поэтому все необходимое количество жителей, если будет такая потребность, мы разместим в качестве временного пункта. Кто-то будет с последующей передислокацией, другие населенные пункты. Но основная задача, чтобы люди приехали, зарегистрировались, получили всю необходимую помощь, она выполнена. То есть есть даже некий оперативный штаб, как я понимаю, вы следите за ситуацией, быстро все? Конечно, постоянно на связи, глава региона ставит задачи, соответственно, у нас на связи мы с Антоном Владимиром Николаевичем, главой администрации Леонида Шебекина. Поэтому все в достаточно спокойном режиме. Эта работа была организована заранее, как я уже сказал, эти ПВРы решением правительства области. Поэтому все необходимые материалы, кровати, все это было уже заранее. Да,
Evo, čuli smo, videli smo da su preduzete sve mere i kada je u pitanju evakuacija stanovništva i da su ruske snage osujetile mnoge pokušaje napada. Ono što je juče Peskov rekao, to je da Ruska federacija nema nameru da proglašava ratno stanje sada zbog ovih napada, ali da će svakako uslediti veoma oštar odgovor Moskve i to, kako je rekao, u nekom bližem vremenskom periodu. Šta bi to moglo da bude? Pre nego što to prokomentarišem, ako i dozvolite, samo da se kratko vratimo na vaš uvodni film. Znate, kada je počela ruska akcija u Ukrajini, svi brojimo dane, je li tako? A zaboravilo se da treba da brojimo godine. 9 godina stradanja civila, dece, znači nedužnog stanovništva na istoku Ukrajine. I to nije ratni zločin. To nije nikakav zločin. To za zapadne medije i za zapadne države nije ništa. To je normalna tako akcija ukrajinske armije na civile. Pa baš su odebrali dobre žrtve, dobre ciljeve. Tako da stvarno je potreso onaj film. I... To traje od 2014. godine, čak i 2015. Jel tako, izgrađen memorialni kompleks nazvan Aleja Anđela upravo za decu koja su stradala samo u tom periodu, a nažalost bilo ih je mnogo više. Znate, ne može da se podigne spomenik 9 godina kad deca izgube najbolje godine svog života. Nema spomenika, posledice su strašne i trajne. Ali dobro, kažem, mislim, to valjda na zapadu će neko da dobije Nobelovu nagradu za mir ili već za nešto, a žrtve niko ne broji. A kad ste spomenuli Peskova, pa mislim, ruske operacije su u posljednje vreme postale sve nekako oštrije i sve su usmerenije na ove, kako bi to NATO-ci rekli, legitimne ciljeve, ali ruski ciljevi su zaista legitimne, se gađaju, magacini se gađaju, spremišta oružja se gađaju, ti važni vojni punktovi koji čine strukturu ukrajinske armije i možda bi stvarno mogli da učestvuju u nečemu, što je kolega Sić rekao, da nema veze kontraofanzivi. Znate, kad u medijima najavljujete kontrafazivno, to nema nikakvog smisla, mislim. To je valjda tajna vojna, tako gde ćete i kada ćete da udarite. Ali kad time pretite, to je ono, što baš naš narod kaže, pretite praznu pušku. A šta će Rusi da urade? Pa imaju mogućnosti razne, pokazali su da mogu da udare, jel tako, u centar moći ukrajinske tajne službe, pokazali su da mogu da unište najbolje čuvano spremište zapadne vojne opreme koja je stigla i koju su oni onako loše čuvali, da se čak pomislilo da su Rusi bacili atomsku bombu kad smo videli onu pečurku, tako i sve što se događa. Tako da nema sumnje da će Rusi odgovoriti. Znate, izgleda potpuno meni sumanuto kad ukrajinski predsjednik kaže da oni love ruskog predsjednika Putina, da znaju tačno gde se nalazi u svakom trenutku i kako će oni doći glave, a pri tome se on krije verovatno nekim podzemnim skloništima, videli smo i čak i neke reportaže zapadnih medija, pa sada toga više nema gde se nalazi. Poslije vreme mi se čini da je više u inostranstvu nego što je u Ukrajini, mislim. Ne znam više gde sve putuje, mislim, i gde se sve nalazi. Ali kažem, u svakom slučaju, ruski odgovor će biti vojni, bit će vojnički, u tom smislu da će udariti na one vojne ciljeve koje omogućavaju ukrajinskoj armiji da deluje. Ali koliko sada sve ove učestali, jel tako, napadi u Belgorodskoj oblasti, ali i unutar same Ruske federacije u Moskvi, menjaju, da kažemo, odnosi jedne i druge strane prema celom ovom sukobu? Znači li to da više mete ne moraju biti samo u okviru Ukrajine, već se to sada proširilo i na neke druge oblasti, da kažemo, ili zemlje? Ne mislim samo na Rusku federaciju. Pa meni to, imam utisak, više liči na simboliku. Znate, izraz jedne nemoći je kad ne možete da udarite po protivniku koji je sa druge strane linije fronta, nego udarate na neke teritorije da mislite da su slabije branjene i da postoji civilno stanovništvo koje je laka meta, onda meni to upravo se tako čini. Ali menja li se ta perspektiva sada ovog sukoba iz ruskog ugla? Pa menja se, zato što Rusija očigledno morat će da povede računa o odbrani svoje teritorije i ovo su upozoravajući signali, znači mora da se vodi striktno računa, jer Ukrajina dobija sve modernije oružje, sada traže neke baš zaista dalekometne rakete kojim bi si mogli da ugroze i neke velike ruske gradove, nisam siguran da mogu baš još Moskvu da uzmu na nišan, ali u svakom slučaju Rusija, ovo je, mislim, dobra lekcija za njih i da mora da povedu računa o tim aspektima odbrane svoje teritorije.
za očekivati je da jedni i drugi, kad kažem jedni i drugi, mislim i na ukrajinsku vlast i na zapad, peru ruke od svega. Znači, Ukrajina kaže nisu to naši dronovi, kupljeni su vratno u nekoj samoposluzi u Londonu, pa su poslati, mislim, tako njima, znači nema stvarno smisla, svi peru ruke. Zapad nikako ne bi teo da ratuje sa Rusijom, Ukrajinci kažu mi nismo napali da tako rusku teritoriju, na kraju će ispratiti da su Rusi sami sebe gađali. Bela kuća u međuvremenu objavila je da je najnoviji niz paketa pomoći Ukrajini koji uključuje između ostalo sisteme protivvazdušne odbrane, municiju i drugu odbrambenu opremu i sve to u vrednosti do 300 miliona dolara. Вашингтон объявил о новом пакете военной помощи Украине, уже 39-м по счету. ПЗРК «Стингер», система ПВО «Эвенджер», боеприпасы для «Патриотов» и систем залпового огня «Хаймерс» – все на 300 миллионов долларов. Как заявил представитель Совета нацбезопасности Джон Кирби, Киев сможет рассчитывать на дополнительное оружие от Штатов перед широко разрекламированным контрнаступлением, сроки которого, к слову, постоянно сдвигаются. Сначала анонсировали весной, теперь летом. Вот как ВСУ использует полученное вооружение? Кирби отвечает уклончиво, мол, удары по России не поощряем, но как только на Украину поступает оружие, оно становится украинским оружием, и ВСУ сам решает, что с ним делать дальше. Что касается атаки дронов на Москву и область, в Вашингтоне даже не намерены разбираться в ситуации. Показательное безразличие к преступлениям киевского режима. Как отметил наш посол за океаном Анатолий Антонов, все это лишь подтверждает заявление, что Белый дом якобы не поддерживает вылазки ВСУ в нашу страну, не стоит ломаного гроша. A govoreći o napadima unutar Rusije, Stoltenberg je rekao da Ukrajina, kako kaže, ima pravo da se brani. Based on that statement and also signals from other NATO countries concerning attacks on Russian soil, is there a shift in NATO now on how you regard possible Ukraine or Ukraine affiliated attacks on Moscow, for instance, within NATO? We have exactly the same position now as we had at the beginning of the war, and that is that Ukraine has the right to defend itself. Russia's war aggression against Ukraine is a blatant violation of international law. The right of self-defense is enshrined in the UN Charter, and there is no doubt what this is. This is a war aggression by President Putin and Moscow against Ukraine, and Ukraine has the right to defend itself. President Putin, Moscow started this war, and they can end this war. And that's the way to create peace and stability and to ensure no further escalation of the war. So we support Ukraine. We will continue to support Ukraine. We'll stand by Ukraine for as long as it takes. And that does not make NATO and NATO allies party to the conflict. We have the right to support Ukraine without becoming a party to the conflict. And of course, fundamentally, NATO has two tasks. Ova izjava je dosta slična kao ono što smo čuli od britanskog ministra odbrane koji je takođe rekao da su ti napadi potpuno legitimni i da Ukrajina ima pravo da se brani i sa akcijama unutar Ruske federacije, iako su Sjedinjene Države rekle da ne podržavaju taj vid sukoba. Ako Ukrajina ima pravo da se brani, ima li i Rusija pravo da odgovori svojim neprijateljima u ovom sukobu? Vrlo interesantno da kad pričamo, možda nije dobro tako reći, jer ja stvarno ne znam šta drugo da kažem, da jedan ovakav čovek, kao što je gospodin Stoltenberg, se nalazi na položaju čoveka, generalnog sekretara NATO-a, koji sutra može da naredi napad na bilo koju zemlju na ovoj planeti. On je pre mesec dana izjavio da će Ukrajina biti primljena u NATO kad pobedi Rusiju. A prekjuče je izjavio, pre ove izjave, da će Ukrajina sigurno pobediti, da Rusija nema šanse da pobedi i samim tim da su se već članice NATO-a složili sa time da i Ukrajina kao i Švedska budu primljeni u NATO. Mislim da nije žalosno to što se priča. Prosto ne mogu da verujem da jedan takav rukovodilac to govori. A kad me pitate o tome odbrani Rusije, pa vrlo interesantna stvar sa ovim pojačavanjem pritisaka na zapadne zemlje da se dodele avioni F-16. To su jako dobri avioni. Lovci, bombarderi, izuzetni performansi, vrlo, vrlo, vrlo ubojiti i strašni. Međutim, problem kod tih aviona, kao i kod sve zapadne tehnike, još uvek je
u odnosu na rusku tehniku, da je njima potrebna ogromna tehnička podrška. Znači, pre poletanja, pa punjenje, pa stavljanje raketa, pa poletanje, oni realno, još je gore kad se vraćaju, pregledi i sve ostalo, njima je potrebna takva podrška da oni realno nigde na teritoriji Ukrajine trenutno ne mogu tako nešto postaviti. Da bi imali takve aerodrome s jednom takvom tehničkom podrškom. Evo malo pre uvaženi kolega rekao da su pomislili da su bacili atomsku bombu. Pa jesu Rusi bacili atomsku bombu, jer to je bilo sve naoružanje, odnosno municija sa osiromašenim uranijom. Kažu čak da je do Španije stigao taj oblak. Tako da to što je eksplodiralo, to je ličilo na atomsku bombu. Hvala Bogu što nisu je Rusi bacili, nego su pogodili i taj sistem Patriot koji je došao, to i tu jednu bateriju su uništili tamo zajedno sa tom municijom. Sad šta se dešava? Odakle da poleđu ti avioni? Realno gledano mi koji sad ovako pričamo ovde, to je jedino odakle bi mogli da polete je Poljska. Međutim, od kako su prebačene nuklearna sredstva Rusije u Belorusiju, i Poljska će se morati jako pitati, posebno iz pravca ravnice. Realno, jedina država koja bi mogla da primi avione te F-16 i koja već ima pripremljenu tu tehniku, to su naši susjedi Rumuni. E sad, da li će oni to prihvatiti ili neće? Onog trenutka kad prvi F-16 bilo sa teritorije Rumunije, Poljske, Nemačke, poleti prema ruskim snagama, tog istog trenutka ta država postaje legitiman cilj da ruske snage mogu da otvore vatru na te aerodrome, na ta tehnička sredstva, na te avione odakle su poletili. Zato što mislim da je ovo, nemojte me razumeti, Anabela Berbog, pa svi ovi političari, to je malo, verujte mi, to je već malo smešno, kada ona kaže javno, kaže baš mene briga šta misle Nemci. Oni su svi tamo postavljeni. Tamo niko od političara da ili nešto znači od Makrona, od Šulca, od Berbokove, od one finske što se igrala tamo u onom kafiću, pa se malo razgolitila, pa posle kaže što su me snimali, ja sam predsjednica Finske. Pa ti nemoj da se skineš, pa neće niko da te snima. To je jedna takva neozbiljna ekipa u zapadnoj Evropi da se ja prosto čudim. Mene je strah od njih, zbog njihove neozbiljnosti, ovo što je izjavio Stoltenberg, ljudi, to je neverovatno. On je izjavio da će Ukrajina da pobedi, on je to sve procenio, a najveći britanski analitičar Nick Reynolds, koji je ispred britanske vlade analizirao kompletan ovaj rat, ovih 15 meseci rata, koji je analizirao i govorio, kad su svi govorili kako su ruski resursi potrošeni, kako ono, ne shvataju oni to. A on je, taj Nick Reynolds, izjavio da ruski nisu ni načeti, a kamoli potrošeni resursi, to je prva stvar. I druga stvar, nama vojnicima ne priznaju vojnu nauku kao nauku, zato što mi ne možemo sad, na primjer, da objavimo rat Republici Srpskoj, pa da kažemo, sad više nećemo, to je bio eksperiment. Ovo sad što se dešava u Ukrajini, ovo je najveći eksperiment za sva ostala sredstva i nije ovo dobro. Ovo što se tako zahuktava, najgore će tu proći Ukrajinci. Kad budemo u toku emisije, ćemo reći o nekim novim bombama, nekim raketnim torpedima do 440 metara, 11 metara dugačkim, koje nose teških 6 tona, 1000 kilograma glava sa jednim takvim eksplozivom koji je nešto neverovatno, do sad nije viđeno. O tome ćemo govoriti, ali ovo ja mislim da ovakvo ponašanje političara na zapadu ne može da dovede ničemu dobrom. Nastavlja se istraga i protiv ukrajinskih vojnika i pripadnika bataljona Azov u narednom prilogu ispitivanja jednog Azovca koji je priznao zločin prema civilima. Я Кондрашин Максим Александрович, 10 января 1996 года рождения. Военнослужащий полка Азов в звании старший сержант состоял на должности командира отделения зенитного дивизиона. Поясните, в чем именно вы обвиняетесь? 2 марта 2022 года поступила команда от командира, что мы выдвигаемся на патрулирование территории завода «Азовсталь». Выдвинувшись, мы производили патрулирование на улице Шевченко. К нам навстречу двигался белый микроавтобус марки «Мерседес». Командир захотел его остановить, жестами начал ему махать, на что водитель никак не реагировал. Поэтому я решил открыть огонь по автобусу. Открыл огонь, после чего автобус остановился.
Мы подошли к автобусу и убедились в том, что водитель был мертв, и 4 человека в салоне находились тоже мертвы. Поясните, вы видели, что это являлись мирные жители, не представляющие какой-либо опасности? Да, видел, потому как в салоне горел свет. Вы видели еще до того, как открыли огонь по автобусному автобусу? До того. Вы понимаете, что совершили преступление в отношении мирных граждан? Да, понимаю. Раскаиваетесь в содеянном? Да. И još jedan optuženi Ukrajinac o zločini Mazova. Представьтесь, я Высоцкий Евгений Викторович, 12.03.95 года рождения. Военнослужащий полку Азов. Состоял он в должности водитель-инструктор, призвание младший сержант. Поясните, в совершении какого преступления вы обвиняетесь? В середине марта 22 года я и мой сослуживец Педак покинули завод «Азовстали» для патрулирования проспекта Мира в жилых домах. На четвертом этаже в жилых квартирах мы заняли позиции, где вследствие мы обнаружили передвижение 2 гражданских по проспекту Мира, примерно метров 100 от нашей позиции. И мы видели, что они гражданские, были без оружия, они не пособничали военнослужащим Российской Федерации, пытались покинуть город. Мы решили все равно открыть по ним огонь. После чего мы со своих автоматов открыли по ним огонь, и они попадали, и больше признаков жизни никаких не подавали. Вы понимаете, что совершили преступление в отношении мирных жителей? Да. Вы раскаиваетесь в содеянном? Да. Я Педак Александр Александрович, 22.01.91 год, являюсь военным человеком полка Азов. Поясните, в чем именно вы обвиняетесь? Обвиняюсь в убийстве гражданских. Расскажите о событиях, совершенного вами преступления. 22 года, в середине марта, мы выдвинулись с моим подразделением на оборону Азовстали. Мы выдвинулись на проспект Мира. Я и мой сослуживец Высоцкий, мы заняли позицию в 5-этажном доме на балконе. Мы обратили внимание на противоположную сторону, и шли 2 гражданских человека без оружия. Мы решили, что они сотрудничают против украинской армии. Мы решили открыть по ним огонь. После того, как мы открыли огонь по ним, они упали без признака жизни. Вы понимаете, что совершили преступление в отношении мирных жителей? Да, понимаю. Раскаиваетесь или содеянно? Я раскаиваюсь. I sada ako su se mnogi pitali, jel tako, nakon pada Mariupolja i, da kažemo, zarobljenika iz odreda Azov, mnogi su postavili pitanje na koji način će se voditi istraga, do kakvih rezultata će doći, jel tako, ruski istražni organi. Evo videli smo samo neke od izjava optuženih. Koliko to generalno može da dopre, da kažemo, i do nekih međunarodnih institucija? Mislim da se ne treba uzeti međunarodne institucije, pošto su međunarodne institucije u smislu tih pravosudnih ipak sledbenici atlantističke politike i centara moći na zapadu i oni nikad nisu bili objektivni. Teško je očekivati da će u bilo kom slučaju ovih zločina koji su se desili u Donbasu biti objektivni sada, dakle ne treba imati nikakvih iluzija. Ovo što je ovde zanimljivo jeste što ovi ljudi na ovom snimku govore tečni ruski jezik, imaju ruska imena, dakle to nisu čak ni ova novo ukrajinska sa drugačijim izgovorima, drugačijim slovima i slično, već su ista ruska imena kao i bilo gde u Rusiji se mogu ovakva imena naći. Tako da je i to jedan pokazatelj te šizofrenije. To su u pitanju veoma mladi ljudi koji su vreme Majdana i tog puča i te obojene revolucije koja je dobila posle nasilan karakter i oružanog preuzimanja vlasti imali 17 i 18 godina.
i tu se zaista najbolje vidi stepen te kontaminacije nacizmom u čitavoj Ukrajini, koji je glavni uzrok da se okrene brat od brata i da mu postane brat najveći neprijatelj i da može tako sistematski da sprovodi ovakav teror i da ubija civile, ne osjećajući nikakvu grižu savjesti, nemojmo sad imati iluzije ni u ovim slučajima. Dakle, u pitanju su ljudi koji su zarobljeni. Mislim, mogu da kažu sada šta god hoće, ali pitanje je šta bi bilo da se nije to dogodilo, da nisu bili zarobljeni. Podsjetit ćemo se da je Mariupolj bio u sastavu Donjetske republike u vreme kada je ona proglašena u aprilu 2014. godine, gde je vrlo brzo posle toga ukrajinska vojska ušla u Mariupolj zajedno sa pukom Azov i tamo je okupirala Mariupolj faktički, i Azov je počinio i još tada veoma veliki broj zločina protiv civilnog stanovništva. Pričamo o 2014. godini, kada sam bio na proslavi Dana nezavisnosti, treće godišnjice nezavisnosti Donjetske narodne republike u aprilu 2017. godine, bivši predsjednik Donjetske narodne republike Zaharčenko je rekao da traje okupacija Mariupolja, da je Mariupolj naš grad, deo Donjetske narodne republike i mi ćemo ga osloboditi, a treba imati u vidu da i u to vreme nije postojala nikakva oružana organizovana formacija Donjetske narodne republike, ona je tek bila u formiranju. Tako da, ali ono što se promenilo jeste da su i tada bataljon posle, ili kako već sastavni deo ukrajinske vojske, i sada je u tokom sukoba sastavni deo oružnih snaga Ukrajine. Garda. Dakle, naravno, oni su otvoreni nacisti, oni su prvo učestvovali u ovom puču na Majdanskom trgu protiv, u konfliktu sa onom policijskom formacijom Berkut, tada se zvala, koja je pokušala da uguši demonstracije na Majdanu, a posle toga, između 2014. i 2022. godine, oni su razne stvari radili na teritoriji čitave Ukrajine, oni su upadali u gradske skupštine, smenjivali gradonačelnike tako što su došli i brutalno istukli nekog dosadašnjeg gradonačelnika koji im se nije dopao, i slične stvari zaista su na zlom glasu u Ukrajini, i oni su bili organizatori njih noćnih marševa sa onim upaljenim bakljama i nacističkim zastavama, koji su to najbolji taj podsjetnik na to kako je izgledala nacistička okupacija Ukrajine, a i pokret Stepana Bandere, koji je bio jeli kolaboracionista i nacista i koji je prvi počeo da ubija Rusa još 40. godina. Tako da nacizam je nemilosrdan, nacizam ne mari za ženevske konvencije, bilo kakva pravila, za moral, za čast, njima to uopšte nikada nije bilo bitno. I tragično je to što se to sve dešava u okviru ruskog nacionalnog bića. Ljudi koji govori isti jezik, imaju istu veru, isto poreklo, istu tradiciju. Ne postoji nikakva razlika, osim što je izvršena ta indoktrinacija i to ispiranje mozga, i da su napravljeni među najbližom braćom najveći krvni neprijatelji. Jasno, ali ono kada govorimo o tome da je ipak to sastavni deo oružanih snaga Ukrajine i da svaki ratni zločin, naročito zločini nad civilima, moraju zaista biti ispitani i kažnjeni na pravi način. I kada je jedna i druga strana u pitanju, čuli smo čak i Prigožina koji je rekao da svaki zločin mora biti ispitan i da shodno s tim postoji odgovornost one strane koja je u tome učestvovala. Zaista treba da budemo mnogo naivni pa da poverujemo da zapadni sistem, kažem pravni sistem ili način života, da će omogućiti pravdu za sve. Znate, ako Zapad stavi na poternicu ruskog predsjednika, onda o čemu imamo i dalje da pričamo? Mislim, to je takva jedna smijurija. Valjda su se navikli da postoje neke države koje su spremne da isporuče svoje predsjednike, pa onda veruje da će tako da se dogodi valjda i u Rusiji. Ali stvarno je, mislim, otužno je već kad vidi, mislim, kako brane ono što je nemoguće braniti i kako su prošli kroz razne faze, ovo što je govorio gospodin Šešelj, odnosa prema Azovu i uopšte prema tom nacizmu koji je bujao u Ukrajini. Sećate se, prvo su zatvarali potpuno oči. Onda jedno vreme, jednom trenutku, CNN je objavio prvu reportažu, pa su onda krenuli malo da istražuju. Onda je to kao po nekoj komandi prigušeno i više to nije bilo. Oni su postali deo oružanih snaga Ukrajine. Promenilo se izveštavanje. Naravno, nema više ništa od svega toga. Oni su postali udarna pesnica ukrajinske armije i valjda u jednom trenutku su i sami Ukrajinci valjda shvatili da oni čine toliko zločine i toliko zla nanose samoj Ukrajini, da mora da budu na neki način potisnuti. Onda su doživjeli vojnički poraz, ne samo u Mariupolju, nego svuda gde su se pojavili, ja mislim da su bili potpuno eliminisani kao jedinica, onda su pokušali da se nešto obnove, sad su to u nekim tragovima,
Ali tih zločina će biti, znate, rat će da se okonča jednom trenutku i naravno da će krenuti istrage. Nažalost, ne možemo očekivati pravdu za sve žrtve, a ponajmanje možemo očekivati sa Zapada. Ako sam samo jednu rečenicu. Ramoš Haradini nije kažnjen, Hašim Tači nije kažnjen, Ante Gotovina nije kažnjen, Čermak, Markač, Limaj, niko od njih nije kažnjen, Naser Orić nije kažnjen. Kako sad očekivati da će se odjednom to promeniti prema Rusima, ono što nije prema Srbima? Što naravno ne znači da treba odustajati. Rusija je stavila američkog senatora Grema na poternicu nakon snimka da je on tokom sastanka sa Zelenskim izjavio da je činjenica da Rusi, kako je rekao, umiru, to je najuspešnije, rekao je, trošenje američkog novca. Линдси Грэм – один из представителей праворадикальных ястребов в американском истеблишменте. И, конечно, заявив о необходимости ликвидации и Владимира Путина, и о том, чтобы убивать побольше русских, он на самом деле озвучил то, о чем думает весь американский истеблишмент. Вот американский истеблишмент считает, что Владимир Путин является главным препятствием на пути ослабления со стороны Соединенных Штатов российской государственности. И если Соединенные Штаты получится как-то как раз убить, ликвидировать как раз Владимира Путина, то тогда у Вашингтона будут развязаны руки. С одной стороны, этот сценарий кажется политической фантастикой, но давайте не будем забывать, что сами Соединенные Штаты используют этот излюбленный террористический метод. Я напомню, что против Фиделя Кастро ЦРУ пыталась как раз его ликвидировать более 300 раз. При администрации Трампа был ликвидирован Касем Сулеймани. Соединенные Штаты вместе с Украиной пытают, ну просто убивают российских блогеров, как Дарью Дугина, как Владлена Татарского, то это вообще факты, известные всем. И очевидно, что просто Линдси Грэм уже забылся и озвучил то, о чем мечтает большая часть американского эстеблишмента. О том, чтобы убрать Владимира Путина, сменить режим в России и вообще расчленить нашу страну на несколько независимых государств. U narednom prilogu Dugin ponovo upozorava da Zapad radi, kako kaže, protiv Rusa. O našem bitiji, o bitiji nas, nežele o nebitiji ih. Ih bitije paka, paka bitije Zapada, na moj vzgled, garantirovano. И бросили и вызов бытию Запада. Мы не можем, а может быть и не хотим. Может быть, это и не надо. Они, конечно, ведут дело к нашему полному уничтожению, к истреблению России как явления, как суверенного субъекта мировой истории, как цивилизации. Это их цель. И если мы не дадим этой цели сбыться, мы уже выиграли. Но Запад при этом по-настоящему, настоящего фундаментального поражения от этого не понесет. Увы, мы находимся в неравных положениях. Мы бьемся за то, чтобы быть, они, чтобы получить дополнительные привилегии. То есть, если они их не получат, ну... Da, evo, prosto kao kolegu mogu da vas pitam, pratili smo ovu izjavu, tako, senatora Grema. To je na kraju se ispostavilo, odnosno oni su rekli da je to bilo pitanju montaže, vađenje iz konteksta. Međutim, nije prvi put da su njegove izjave takve. Čuli smo i u ovom prilogu da je i ranije pozivao i na, čak i atentat na Putina. Jeste, mislim, ne može on da se odbrani ni na koji način. Znači, ako sad pokušate da krivicu pripišete Reuters ili već kojoj agenciji koja je navodno montirala ili isekla i stavila drugačiji kontekst njegove reči, to delo je krajnje neuverljivo. Posebno zbog toga što on je već ranije stekao reputaciju, ako mogu kažem pod znacima navoda, velikog rusomrsca i čoveka koji bi uništio sve što počinje na RR, ne samo ruskog predsjednika Vladimira Putina. Nažalost, on ne može čak da se svrsta ni ono što u medijima vole da prave definiciju da je on jastreb.
On je jastreb, on je zlikovac, znači ne možemo da upotrebimo ni jedan drugi izraz, ne mislim, za čovjeka koji koristi ovakav rečnik i koji je, na žalost ili na našu sreću, visoki funkcioner u američkoj hijerarhiji. To je njihov problem, mislim, i neka se oni bave njime, ja samo strahujem da će on jednom trenutku da pomeri svoj nišan prema američkom narodu ili prema nekom drugom narodu na planeti. Znači, on je nešto što čime Amerikanci sigurno ne mogu da se ponose. I Dugin u svom stilu je ponovo tako rekao da Zapad u stvari radi protiv Rusa i da je to politika koja se već... Problem je koji je i Zapad je to shvatio i ceo slobodarski svet. Suprotstavljanje Zapadu i suprotstavljanje NATO paktu, to su vrata slobode za sav drugi svet, za sve muslimane sveta, za sve Induze sveta, za Kineze i naročito za pravoslavce. Ovo što se sad dešava, u vezi sa onim na početku što sam rekao, činjenica je da smo mi sad jedan drugi kulturološki oblik ljudi, drugačije smo vaspitani. Mi kod nas se zna šta se voli, šta se ne voli. Nije kod nas osnova interes. Ovo što je Dugin rekao, pa to je istina. Činjenica, oni nas jednostavno ne mogu da shvate. U neku ruku, da me ne razumete pogrešno, meni je njih i žao. Kod nas još uvek sin obiđe oca, majku, unuci dođu da vidu dedu i babu, kod njih se zna od 16 godina, ajde napolje, zaposli se, idi tamo radi, priusti sebi. To mi nećemo nikad imati. Kod nas naša vera propagira, naš patrijarh Porfirije je rekao, molite se i za naše neprijatelje. Možda im Bog urazumi, možda im Bog da pameti. Mi smo nešto sasvim drugo i onda je to činjenica da ovo što sad recimo niko ne osuđuje Rusiju, 86% planete podržava Rusiju. To je onaj odraz od onoga što vam rekao. Jedini beli čovjek koji u Afriku došao sa puškom, a da nije ubijao, to je bio ruski vojnik. A taj ruski vojnik je došao tamo da pomogne. Da leći. Tamo smo ih vidjeli sa decom i kako ih drže za ruku i kako im daju hranu i kako ih nose ako su bolesni i ostalo. Tako da ova izjava Dugina, to je jedna velika istina. Činjenica da je suprotstavljanje Zapadu i suprotstavljanje njihovim principima. Mi nemamo ništa protiv da oni žive kako oni hoće i da vole ono što oni hoće. Ali nemojte nas terati da mi živimo tako, jer to nije naše i da mi volimo ono što vi volite. Pa mi to ne volimo. Kod nas je to malo drugačije i imamo mi malo i dužu kulturu, nemojte da se sad sećamo šta je bilo kad je bilo i ko ima 200 godina i ko sad treba da određuje kulturu i ostalo ponašanje, vaspitanje i sve ostalo. I mi koji živimo hiljadama godina na novim prostorima, bez obzira na nemačku historiografiju posle Berlinskog kongresa koji su prihvatili ovi naši mučenici odavde pa spremili i smenili dva najveća istoričara srpska koji su postojali, da smo mi kao došli negde tamo iz Boga Jokinog i među Kaspijskog jezera i Urala i kroz nekakva vrata narod, ne znam sam kojih je zazidao i kad su ih porušili. Tako da mislim, takve stvari ne možemo se, činjenica je da to oni moraju da shvate da mi ne možemo jednako ni misliti, ni jednako voleti, ni jednako poštovati, ni jednako se ponašati. Da, ali uvek su postojale te ogromne razlike između istoka i zapada, ali prosto čini nam se sada da ne postoji prostor s jedne strane da se tolerišu te različitosti. Gledamo Prigožin na terenu, pa nastavljamo razgovor. Сколько из ваших там осталось? Ясно. То есть мы сегодня основная часть выйдет, да? А остальные до 5 числа, как и предполагали. Да? Вот, все, теперь здесь размещаемся. На Бахмуте нас уже быть не должно. Поэтому будем здесь дальше доготавливаться, отдыхать. И все остальное. Ну ладно, все, давайте тогда. Добро пожаловать, да? Да. В тыловую зону. И глядемо изъяву раненых борца из Абхазии, кои верует в победу Руси. Мазис понял, куда попали? Живой? Нет, он вот так. В вену попали. Что, сам перетянулся, сам забинтовался? Нет, здесь перетянули, это попали. Все, красава, сам дошел. Да. Вот из таких абхазов. Пацаны, братан, новенькие, нельзя с ними рисковать. Сказал, чтобы сидели тихо, спокойно. Понял, уже какие у нас абхазы воюют.
сам себя жгутанул, сам себя обезболил, сам дошел по грязище. До свадьбы доживет. Все, давай. Самое главное, сейчас мы тебя обезболим. Победа за нами, Россия, сила Абхазия, с ней всегда. Все, сейчас тебя обезболим, эвакуацию вызвали. Красава. Evo, čuli smo i ranjenog borca iz Afganistana koji veruju u pobedu Rusije. Pored toga vidjeli smo i veliku hrabrost zaista ovih vojnika na frontu. Na koji način, i vidjeli smo pre toga Prigožina, je li tako, na terenu da je potvrdio da su se povukle sada Wagner grupa iz Bahmuta i da se spremaju za naredne borbe na frontu. Meni je najzanimljivije od svega toga kakva je kampanja bila prema grupi Wagner, kako su oni plaćenici, što bi podrazumelo, naravno da su oni nekakvi nemoralni ljudi, zločinci, najgori na svetu, da Putin koristi istovremeno i manjine u Rusiji koje se regrutuju u Wagner, ali naravno da se prazni i zatvori, navodno, pa zatvorenici idu sada da budu tamo borci na frontu, a to su naravno najgori ljudi. I tako dalje. To se sve izlači iz konteksta pokušavajući da se stavi nekakva mrlja na veliku rusku pobedu. Na rusku pobedu u najvećoj bitci posle drugog svjetskog rata. Sasvim sigurno to je bitka za Bahmut, odnosno za Artyomovsk. Privatna vojna kompanija Wagner je nešto nalik na privatne vojne kompanije koje već odavno postoje u Americi. Čak i jedno vreme u Afganistanu je bilo više pripadnika Blackwatera, najveće privatne vojne kompanije u Americi, nego što je bilo pripadnika zvaničnih američkih oružanih snaga, i to je jednostavno nešto se prvi put kod njih pojavilo. Naravno, to je tekovina novog vremena u kojem mi živimo. Mi živimo u doba kapitalizma. Kapitalizam ima tu tendenciju da prodire u sve pore društvenog života. Tako isto i u vojnu sferu pokušava na sve da stavi nekakvu cenu, ali to naravno ne znači da su Wagnerovci plaćenici u onom smislu reči za koje mogu da važi plaćenici srednjeg veka ili iz vremena Napoleona i slično, jer kad bi mi prihvatili taj termin da su oni plaćenici, to što može da se čuje konstantno na zapadu, to znači kad bi ih zapad platio više ili kad bi ih Zelenski platio više, da bi onda oni sutra ratovali na strani Ukrajine. Dakle, to je nešto što je svakako se ne bi dogodilo. Oni su iz Rusije. Oni ipak ratuju sa nekom idejom. Dakle, naravno da to košta, svakom slučaju košta, ali oni ratuju sa nekom idejom i ratuju na ruskoj strani, ratuju u velikoj sinhronizaciji sa ruskim oružanim snagama. Tako da ne treba ipak nasedati na te propagandne marifetluke koje možemo da vidimo na zapadu, i to što su oni angažovani u Africi, to naravno ne mora da znači ništa, niti da znači da se poredi sa onim, kako je to lepo pukovnik objasnio, što su radili zapadnjaci vekovima u Africi. Dakle, od sakaćenja ljudi do masovnih genocida koje su tamo razne zapadnoevropske vojske činile, okupacije, kolonizacije i slično. Dakle, ne treba stvari izvlačiti iz konteksta, treba posmatrati sve onako kako jeste, činjenično stanje uzimati u obzir i naravno ne nasedati na te zapadne trikove. Da, čuli smo sada i Prigožina, i to nije nešto što je novo, prosto smo pratili ovih dana, da je trenutno i neka vrsta pauze za vojnike Wagner grupe, ali naravno da postoje planovi za dalje dejstvo na frontu. Amerika pukla. Znate kako, u jednom trenutku zapadni mediji, barem ovi u Nemačkoj što sam pažljivo pratio, su protumačili one njegove reči da Wagnerovci napuštaju Bahmut, da oni odlaze uopšte sa ratišta. I prosto su bili sretni i zadovoljni što odjednom, eto sad, oni faktički sve raspadaju, nemaju više dovoljno vojnika. Mislim da je njihova procena bila da je Wagner izgubio 20.000 najmanje boraca u Bahmutu. I odjednom su učutali, pošto bila je reči samo o taktici. Znači, ovde su obavili posao, idu na drugi deo fronta, uz naravno mogućnost da se malo odmore, osveže, i njihove položaje su zauzeli regularne ruske trupe. Tako da Zapad svaku vest pokušava da pretvori u poluvest ili da izvrne na način koji njima odgovara. Znate, kad gledate nepažljivo, znači povremeno gledate zapadne medije, imate utisak da je pitanje trenutka samo kada će ukrajinska armija da proglasi pobedu. Ne da krenu kontra ofanzivu, nego da proglasi pobedu. Ne, to će Stoltenberg da proglasi.
To Temer će to vrlo brzo. Da, da, i znači režim u Moskvi je veoma, na veoma slabim nogama, znači Putinu se drma presto od toga da Prigožin pokušava da ga tako oslabi, da bi ga jednog trenutka stedio, do toga da on nema nastavnika, da je njihova ekonomija više pogođena nego što Rusi to sami priznaju, a onda ne mogu da toliko falsifikuju baš brojke, pa onda kad se vide brojke gde nema njihovih komentara, vidi se da to baš nije tako, mislim, kako oni priželjkuju. Tako da ima utisak da su trenutno počeli da ozbiljno gube propagandni rat i to se vidi skoro na svakom koraku, a ono što verovatno još više zabrinjava, to je da sve više građanske neposlušnosti, pre svega u zemljama članicama Evropske unije, odnosno narod više ne može da mirno gleda kako im, kako gube vrednost novca, kako gube mogućnost da žive na način na koji su živjeli lagodno, tako bogato, i kako moraju da vode računa o svakodnevici. I imam utisak da političke snage se nekako prekomponuju. Znate, nedavno su bili lokalni izbori u pokrajini gradu Hamburgu u Nemačkoj. Zeleni su pretrpeli ozbiljan poraz, međutim, šta je mene najveće danje tih izbora? Da je ekstremna desnica, kako tamošnji mediji to kažu, to je ta nova neka građanska inicijativa, postala treća snaga u lokalnom parlamentu. Ali jesu li ste promijenile politike nekih zemalja? Čak i posle, imali smo u Italiji primjer, ali tako, gde je upravo zbog tog odnosa prema ovom sukobu u Ukrajini promijenjen taj politički vrh, ali vidjeli smo posle izvesnog vremena da se sama politika nije mnogo promijenila. Dobro, imali smo preveliko očekivanja. Mi smo, ako govorimo o našem javnom mnjenju, a znate, ne treba zatvoriti oči pred tim da Evropska unija nije samostalna u svom odlučivanju, da su sve države članice Evropske unije i članice NATO-a, znači tu nema nikakve dileme. I ono što je interesantno, on je gospodin malo pre, mislim da ima funkciju generalnog sekretara NATO-a, u nekim medijima se kaže da će biti izbor, ili tako, novoga, ma to nije nikakav izbor, mislim, to nije, nema tu nikakvo glasanje, nema ničega, znači samo će neko padobrano da bude postavljeno na njegovo mesto. Sad je meni najinteresantnije što kada očekaju se rezultati parlamentarnih izbora u Španiji, pošto sadašnji premijer, ako izgubi Sančez, bi mogao da, oni imaju dugu tradiciju od Solane, ali tako, pokazali su se kao veoma dobri na mestu generalnog sekretara, tako da to deluje više nego smešno. Kad pokušate da tako jednoj voljnoj informaciji ili savezu, da ga stavite u neki demokratski okvir. Jasno. Zelenski je, evo, rekao tokom današnje posete Moldavi da je Ukrajina spremna da bude u vojnom savezu NATO, da Kijev čeka da blok bude spreman da primi njegovu zemlju. The president said already that we spoke about our bilateral relations, about, I think, some infrastructure, very principal priority projects, and we will sign in the closest future. It's I think what is very important, our future in EU, and Ukraine is ready to be in NATO. We are waiting when NATO will be ready to host and to see and to have Ukraine, and I think security guarantees are very important, not only for Ukraine, for our neighbors, for Moldova. Možda nije veliko iznenađenje da je Mađarska rekla da tako nešto ne može da se dogodi sa zemljom koja je trenutno u ratu, ali i Berbukova je to takođe izjavila. Die staatliche Souveränität bedeutet, dass jedes Land selber entscheiden kann, in welcher Allianz, in welchem Verteidigungsbündnis es Mitglied ist. Das ist die Open Door Policy der NATO, und dass diese Tür offen steht für Staaten, die Mitglied dieser Allianz werden wollen. Das haben wir mit dem Beitritt von Finnland und dem hoffentlich sehr bald erfolgenden Beitritt von Schwedens deutlich unterstützen. Und der russische Angriffskrieg hat ja nochmal deutlich gemacht, wie wichtig eben es ist, wehrhaft zu sein, sich verteidigen zu können. Und durch den russischen Angriffskrieg hat die Zusammenarbeit mit der Ukraine und der NATO sich weiter intensiviert. Und daher gilt, was die NATO immer deutlich gemacht hat, die Politik der offenen Tür. Und zugleich ist auch klar, dass wir mitten in einem Krieg nicht über eine neuere Mitgliedschaft sprechen können.
Da, i opet zahtjev, tako, Zelenskog, odnosno izjava da je Ukrajina spremna, isti relativno isti sličan odgovor i zemalja članica, da to nije realno da se desi sad. A što se tiče ovih drugih zemalja, Ukrajina očigledno spremnije od sviju, jer evo već godin dana vodi rat za račun NATO pakta. I ako pogledamo realno, Ukrajina od svih zemalja u odnosu na za NATO pakt najviše i zaslužila, ona je najviše žrtava dala, izginulo je samo na Bahmutu preko 50.000 ljudi, da ne pričamo o drugim stvarima. Međutim, to je smešno, prosto neverovatno, ko je malo pročitao ko može u NATO pakt, kako može u NATO pakt, zašto može. To su priče, jednostavno, ovo sad više ne služe ni za podizanje morala ukrajinskih vojnicima. Znaju oni dokle su stigli i gde su stigli. Znate, kad vi povučete iz Bahmuta ili Artomovska, kako ga zovu Rusi, pa i povučete u Časov Jar 11 km niže i onda u Soledar ih vodite tamo na sljedeću liniju, a da oni će sad tamo da brane. Oni znaju, kad smo mali bili, kao deca, pa smo zapamtili, kad nas je neko istukao, kad sam imao 10 godina, pamtio sam to i kad sam imao 18 godina, vrlo sam pazio da se sa njim ne zakačim. Oni su sad izgubili u Bahmutu, izgubili su u Mariupolju, izgubili su mnogo toga. Oni su prvi put se našli u situaciju da sad medijska imperija Zapada ne diže moral više Ukrajincima, ne diže više moral ni vojnicima, ni političarima, nego svom narodu pokušava na određen način da opravda sredstva koja su do sad dali Ukrajini. Znate, vrlo je ozbiljna stvar na Zapadu, vrlo uvažene kolege večeras jako dobro to govore. Ovo što se sad dešava i nešto se stvarno menja. Činjenica je da Evropa, nije sva Evropa fašistička. To nemojte da pogrešimo. Žukov je svojevremeno rekao u svom pobedničkom govoru u Berlinu, kaže, Evropa nam nikad neće oprostiti što smo pobedili fašizam. Mi možemo da malo razmatramo, ne bi hteli da zakačimo nekog previše, ali je činjenica da u određenim zemljama je taj nacizam mnogo jak. I sad ovo što sad radi Zelenski, on je očigledno odličan glumac. To ja mislim da ako iko treba da dobije Nobelovu nagradu za glumu, to je Zelenski. On tako nauči ulogu i nikad ne govori o dve stvari. Ili samo traži avione, nikad nije još nešto tražio. Ili samo traži Hajmarse, one rakete, ili traži samo Patriot. Nikad mu se nije desilo da dve stvari govorilo, nauči jedan tekst, taj tekst kao što je sad izdeklamuje kako je Ukrajina spremna za NATO pakt i to je dobio napisano, naučio i možda čak na onom idiotu što možda gleda u njega pa da čita šta piše i to je taj posao. Ovo što se sad radi uopšte, ja nisam pobornik toga. Meni je žao ukrajinskog naroda jednako kao i ruskog naroda, jer to su braća. To je jedan isti narod. Jedino što je Zapad u 2014. godine, uopšte NATO pakt je napravio 5 ogromnih grešaka. Prva mu ona velika greška što je počeo se žiri na istok, druga mu je greška što je preko 300 postavio baza po čitavom svijetu, treća mu je jedna od najvećih grešaka, napad na SR Jugoslaviju, odnosno na Srbiju. Sljedeća greška je mu je koju je napravio, a to je državni udar 2014. što je napravio u Ukrajini. Tako da te stvari se pamte. I sad ta medijska imperija Zapada mora to na neki način da opravda. Zašto? Zato što oni nijedan princip ne poštuju. Nisu oni izgubili svet i spali na 14%, nego zašto? Ne poštuju prvo. U međunarodnim odnosima, u odnosima država, u odnosu narod mora biti poštovanje, međusobno uvažavanje, konsenzus i ravnopravnost. Ako toga nema, nema ništa. A medijski imperija Zapada sad objašnjava kako je to dobro, da sad oni mogu iz Londona, ne da šalju avione, nego ako treba i rakete da šalju, a onda nisu legitimni. A kako sada tumačite, Zelenski nismo rekli iznenada stigao, je li tako, u Moldaviji, on uopšte nije bio na spisku tih gostiju lidera koji dolaze pola sata pre početka dolaska gostiju se pojavio. Zašto je to, u pitanju je samit Evropske političke zajednice u Moldaviji, zašto je to na taj način izvedeno? Da li je možda postoje bojazan da bi se neke zemlje protivile takvoj vrsti učešća Ukrajine? Ili kako da tumačimo, to je prosto? Pa, to je sasvim moguće, međutim, ajde da vidimo šta je to što se odvija sada u Kišinjevu, šta je to što se događa u Moldaviji. Evropska politička zajednica. Niko živ ne zna šta je to. To je jedna novotarija, to je jedna besmislena organizacija
koja treba da bude utešna nagrada za zemlje koje su večito na takozvanom evropskom putu, za koje je sada već odavno izvesto da neće nikada postati članovi Evropske unije, kao što je to Srbija, Severna Makedonija, Albanija, Moldavija i tako neke druge zemlje, gde bi zajedno sa najmoćnijim evropskim zemljama Zapada sledili njihove interese, ali bez onih benefita koje zapadne zemlje i zemlje centralne Evrope imaju od članstva u Evropskoj uniji. Dakle, morate da nas sledite, a za to ne dobijate ništa, može samo da vam bude gore. I to je jedna zaista izmišljotina koja treba da posluži kao alternativa tom članstvu u Evropskoj uniji, koje je već naravno jasno da do njega nikada neće doći. Takođe, ono što je izuzetno licemerno i prilično pokazuje tu jednu šizofreniju koja je vlada na zapadu, jeste što Ursula von der Leyen, koja je takođe prisutna u Kišinjevu, je rekla nedavno za Ukrajinu i za Moldaviju kako one impresivno napreduju na takozvanom evropskom putu. Dakle, Ukrajina, za koju se ne zna da li će uopšte postojati kao država, ukoliko bude postojala, u kojim će to biti granicama, šta će se sa tom državom dogoditi, ona impresivno napreduje ka evropskom putu, i Moldavija, u kojoj postoji dva ruska garnizona. Dakle, u celom ovom sveopštem ratu protiv Rusije i ruskog naroda i svega ruskog, vi imate Moldaviju sa dva ruska garnizona u Pridnjestrovlju i pitanje je koliko desetina hiljada ili stotina hiljada Rusa tamo živi. Oni takođe impresivno napreduju na evropskom putu i sad neko treba zaista da poveruje u to da će Moldavija eventualno u perspektivi postati članica Evropske unije. Dakle, to su zaista gluposti i besmislice koje imaju isključivo jedan cilj da neki pomak naprave i neku dobit ostvare isključivo u medijskom obračunu daljeg satanizovanja Rusije i ruskih napora na frontu. I ako dozvolite, i prevara kojima se inače bavi Evropsku uniju, ono, mi na evropskom putu, pa zarasle su staze moje već davno. To je neverovatno nešto. Mi govorimo o obraćanju Zelenskog. Ne volim da budem, nade posle Hrista više proroka nema. Ja mislim da će poslednje obraćanje Zelenskog vrlo brzo biti, ali iz Moskve. Gledam sada kakve posledice po Evropu mogu ostaviti uporni paketi sankcije prema Rusiji. I think that's the weakness in this plan for a long war against Russia. I mean, from the United States perspective, it's fine. Their weapons manufacturers and their energy companies are making an absolute killing, so they're doing quite well. The weak spot there, or weak point, is obviously the Europeans, because this was also not really predicted that the Europeans would suffer this greatly from the sanctions they imposed on Russia. So you have then especially Germany suffering the greatest, because it has a lot of energy intensive industries and that have been reliant on Russia, and also exporting to the Russian market this finished product. And this is not just Germany. I mean, Germany has been the economic locomotive for Europe. So the Europeans are struggling economically greatly. We have depleted their weapon storages. A šta Erdoganova pobeda znači za Rusiju i Putina? Turkish President Recep Tayyip Erdogan has won another term, garnering 52.16% of the vote. Right after the announcement of the runoff results Sunday night, opposition candidate Kemal Kılıçdaroğlu thanked the 25 million Turkish citizens who voted for him, especially youth and women, and promised to continue the struggle for democracy with his alliance. The means of the state has been entirely pledged to one person. I could never stay silent when your rights were violated. I could never tolerate you becoming second-class citizens after millions of refugees came here. I fought for all this and I will continue to fight. For her part, Good Party leader Meral Akşener congratulated President Erdogan on winning a new term and called her supporters and those who cast their vote in favor of the opposition candidate not to feel pessimism or loss, assuring that election is the most fundamental display of democracy. Don't forget that we are still here at the parliament. We will continue to fulfill our responsibility. I want to congratulate Mr. Erdogan for being elected, but he should not forget that the polls conveyed messages to him as well. Akşener delivered her speech from the Good Party headquarters in Ankara, rather than the area opposition alliance designated to celebrate their victory in the case of winning.
Analysts believe the only reason those six political parties agreed to nominate one candidate, despite their ideological differences, is to gather their efforts and oust Erdogan. And with that not achieved, the nation alliance is likely to be divided. I think in the coming few days, we may see divisions and resignations in the Turkish opposition, especially that the table of six gathered unseat President Erdogan. On the other hand, I think the People Alliance and ruling AK Party will be facing a lot of challenges because Turkey is already struggling with economic crisis, the refugee crisis and some problems with the neighboring countries. The People Alliance must work harder now that they will govern the country. More than 25 million Turkish citizens voted for opposition candidate Kemal Kılıçdaroğlu. This election had been seen as Erdogan's biggest challenge, for the Nation Alliance was very close to unseating him. Now that the presidential run is over, political parties have already started preparing for the upcoming local election in 2024, with Erdogan promising his supporters a win in both opposition strongholds, the capital Ankara and the economic hub, Istanbul. Rashan Saglan, Press TV, Istanbul. Inače, izbori u Turskoj su bili zakon sfere interesovanja svih svetskih medija i mi smo ih pratili onda na Happy-u veoma detaljno. I sada, ako pravimo analizu u odnosu na ova sva dešavanja i na te geopolitičke odnose, da li je pobeda Erdogana u stvari nekako i trijumf u tom političkom smislu za Putina? Ako je trijumf za Putina, onda je poraz za Ameriku i Zapade. Znači, ako tako gledamo. Mislim da im nije drago što je pobedio svakako s jednim američkim državama, posebno ovim u NATO-u. Evo već sad je ponovo pritisak tako u oči ovog njihovog samita da mora da primi, da se složi sa primanjem Švedske, da je to pitanje najvećeg prioriteta. Stvarno ja mislim NATO će da izgubi mnogo vojnu ukoliko Švedska ne uđe u njihove redove. Mislim da u Moskvi se već drhte od te opasnosti. Šalim se, naravno, ali znate kako, Erdogan je počeo da igra nešto što se zove nacionalni interes, što se zove interes Turske i pokušao je da u ovom jednom smutnom vremenu, znači rat je na njihove granici, ako gledamo Crno more, tako je granična zona, pokušao je da se ponaša onako kako je to u najboljem interesu Turske države, znači. A što je iz ugla Ruske federacije olakšavajući okolnost? Naravno da je olakšavajući okolnost, zato što vi imate na granicama državu članicu NATO-a, jednu od najmnogoljudnijih armija tako u NATO-u, bez obzira na ekonomske probleme, Turska je bogata i više nego slobodno trguje sa Rusijom, ne bazira se ni na kakve zahteve, dovede sankcije Rusiji, ne pada im na pamet. Videli smo u predizbornoj kampanji da je opozicionalna stranka pokušala da dovede u pitanje onaj novi gasni sporazum između Rusije i Turske, pokušavajući tako da igra na kartu ugrožavanja nacionalnih interesa. Međutim, ako pogledate ekonomske interese, naravno da je Turskoj više nego važno da se napravi to čvorište u Crnom moru i da ona postane zemlja preko kojeg ide ogromna količina gasa i od čega on ima veliku korist. Putin je rekao da nakon sabotaže Severnog toka, Turska veoma realno može da postane to energetsko čvorište Evrope. Ona je već veoma važno pomorsko, odnosno čvorište pomorskog puta. Ovo bi je dalo još na značaju i mogla bi da potpuno ojača svoje pozicije, pre svega u odnosu prema Sjedinjenim Američkim Državama. Ti odnosi su veoma poremećeni. Sjedinjene Američke Države mislim da prosto ne mogu da poveruju da im izmiče to najvažniji oslonac jugoistočnog krila NATO-a. Ono što vidim to je da su u međuvremenu počeli da ozbiljno igraju na kartu Grčke, odnosno pokušavaju da iskoriste taj stalni ili tako permanentni sukob između Grčke i Turske. Znači, veoma su vojno prisutni u Grčkoj, šire svoje baze, šire se u Grčkoj luke za prijem tečnog gasa. Znači, očigledno da pokazuju Turskoj na svaki način da im nisu više toliko važni kao ranije. Međutim, to je sve naravno privid. Zato što bez Turske NATO u ovom obliku ne može da opstane, zato što im je Turska, kažem, znači oslonac i njihova vojna sila je takva da ne smeju da pomisle da se tako lako odreknu. Zato što gube tako važno strateško mesto. Tu
tu im je Iran, tu je Rusija, tako, tu je Bliski istok. Dakle, prosto ne mogu da poverujem da Amerikancima ne pada na pamet da pruže ruku Erdoganu i da kažu ajde da vidimo kako možemo da zajednički da postignemo ono što mi želimo, a i da vama bude dobro. Ne, oni to ne pada mi na pamet. Oni su naučili samo da naređuju i da sprovode ono, a kad im ne ide kako treba, onda pokušaju da organizuju vojni puč i ubiju predsjednika. Predsjednički dom Kongresa Sjedinjenih Država zahteva informaciju o istragama FBI-a. Comer subpoenaed the document that he's requested. We have jurisdiction over the FBI, which they seem to act like we do not. I personally called Director Wray and told him he needs to send that document. Today is the deadline. So let me not just tell you, let me tell Director Christopher Wray right here, right now. If he misses the deadline today, I am prepared to move contempt charges in Congress against him. We have jurisdiction over this. He can send us that document. We have the right to look at that. Republicans and Democrats alike in that committee, and if he does not follow through with the law, we will move contempt charges against Christopher Wray and the FBI. You know what he says, they are Mr. not Speaker? Above the law. I kako se tako približavaju predsjednički izbori, sve je veći i pritisak i podele unutar samih Sjedinjenih Država. A koliko ishod tih predsjedničkih izbora u Sjedinjenim Državama može da utječe na promjenu i na generalno gledanje Amerike na globalni tok događaja? Will Trump win next year? And if he wins, could he change the course of some of this? And lastly, would you ever work for him again? First of all, I'm sure he wants to run. That's not the issue. Will he be able to? I think there is enormous effort invested in convicting him as a felon. If you're a convicted felon, you cannot run for office. And I think that's where the left is working. Remember, the Justice Department is weaponized against us, and it's being used against him. They're very particular about whom they prosecute, and he's at the top of their list for things that I think in most cases would be ignored or the cost of doing business, but that's another story. Again, I'm wondering if we get to that election before things really begin to fall apart. And what do you do if you discover that out of your electorate of, say, 150, 160 million, then more than half of that electorate doesn't think the system works? You know, everything is a function of confidence. People say, well, when do you think the financial system will collapse? Well, when people lose confidence. What happens with banks when people lose confidence? You get bank runs. What happens when people around the world are lose confidence in our economic strength and the viability of our financial system? Well, they dump treasuries. What happens when you get fire sales on U.S. treasuries? Armageddon. So these are things that no one can predict, and I can't predict when Americans finally say enough is enough and we won't go any further with this. But I just don't know if we'll get that far. If we do, again, the problems, I grew up in a city, North Philadelphia, where there hasn't been a free, fair election in 50, 60 years. And I won't go over the history. That's a problem in all the large cities. So you just write them off. The only way that you could run a free and fair election would be to declare martial law. And then you'd have to confirm the validity of people's identity and their citizenship. You might get a different outcome. I think you probably would, but that's not going to happen. So what happens? Everywhere, everyone that lives everywhere else, it's a different world. So you have two worlds. You know, it's almost rural versus urban in some ways, reminiscent of what I saw in Bosnia-Herzegovina, but it's worse because the urban areas, they're being emptied of American citizens and replaced by large numbers of recent arrivals or what I would call the disgruntled minorities that are convinced that they live in a state of perpetual oppression and therefore deserve special privileges. Da, može li se očekivati promjena politike Sjedinjenih Država nakon predsjedničkih izbora i generalno nešto drugačiji globalni tokovi? Promjena u Americi, šta će biti, kako će biti, američka država svoju politiku vodi još od Georgea Kennana, istu politiku od 1950. godine, koji je bio predsjednik strategijskog tima u okviru vlade
Ali na globalne tokove može li... Načelno je da će nekima biti malo lakše posle izbora, odnosno ako pobedi Trump, ako ne pobedi Trump, bit će ovako, onima drugima će opet biti lakše ako pobedi Biden. Međutim, ja bih se samo nadovezao nešto što je vrlo važno u večerašnjem razgovoru. Ova pobeda Erdogana na izborima i naredni mandat od 5 godina je veoma problematičan za NATO pakt, posebno za Sjedinjene Američke Države, taj jugoistok. Turska armija je ubedljivo najjača armija NATO pakta posle američke vojske. Mada, treba i ovo da znamo, da posle Vijetnama opšta mobilizacija u Americi je misaona imenica, sem ako budu direktno napadnuti. Od Kanade, recimo, ili od Meksika, koji direktno napadnu, onda je to misaona imenica za mobilizaciju. Tako da, uopšte se tiče broja i obučenosti vojnika, turska armija je najjača sila NATO. I zato ovaj odnos Iran, Saudijska Arabija se pomirili. Nafta se proizvodi onako kako se dogovore u dogovoru sa Rusima. Ovo je vrlo interesantna stvar. Severni tok 1 i 2 će proraditi, ako ne danas, ono sutra. Ali ovo, ko što sad ide kroz Crno more, kroz Tursku, to je jedan od najbezbednijih delova. Bugari nisu toliko spremni da nešto naprave. Turci svoj deo čuvaju, kod nas i kroz do Mađara ide okolo. Tako da ovo vrlo lako može da postane Turska jedna od najjačih sila u Evropi po pitanju energetike, zahvaljujući Rusiji. Ono čega su Amerikanci bojali, nemačka tehnologija i jedinstvo sa ruskom energetikom, to sad može da im bude da će ta ista energija da ide, ali kroz Tursku, a neće moći biti ugrožena. Mada Turska ima jednu izbalansiranu politiku, ili tako? Turska je pokazala sigurno veliku dozu samostalnosti, suverenosti, što je možda bilo za nekoga iznenađujuće. Jednostavno, Erdogan je pan-islamista, on je pan-turkista, on gleda turske nacionalne interese, oni su nekad često i u koliziji sa srpskim nacionalnim interesima, ali u svakom slučaju on je neko ko smatra da radi najbolje za Tursku, vodi samostalnu politiku i gleda šta je u interesu Turske, neće da bude sluga, shvata da mu Amerikanci rade o glavi, minimum 2 puta su pokušali već nasilno da ga sruše, on je to prepoznao i jednostavno znao dakle mu preti prava opasnost i posvećen je daljem napretku Turske, što su i građani Turske prepoznali u velikoj meri. Dakle, on je pobedio posle 20 godina. Znate, osvojiti vlast posle 20 godina vlasti, to je već zaista jedan veliki uspeh i pokazatelj da ima veliko poverenje. I pored ovakve kampanje, pritisaka, jel tako, i ekonomskih udara koje je doživjela Turska usred elementarnih, usred stvari zemljotresa koji je zadesio. Ako možemo u tom ekonomskom smislu, još kratko, imamo još malo vremena, da kažemo na koji način će sada uticati i ovi novi, ne mogu kažem savezi, ali nove dobre veze pojedinih globalnih zemalja i regionalnih sila na dalji ekonomski tok na, u celom svetu, je li tako? Hoće li doći do oporavka? Videli smo evo sada i šta se dešava sa cenama nafte, neki nagli pad, sve se nekako poremetilo u poslednje vreme. Nije se poremetilo slučajno. Znači, inače, ide vam leto, očigledan je pad privredne aktivnosti u zemljama Evropske unije. Pojavili su se novi veliki preprodavci nafte na svetskom tržištu koji rade super, pre svega Indija. Rusija je uspela da najveći deo svoje potrošnje tako prebaci na neke druge kupce po cenama koje nisu kao ove svetske, ali njima i dalje to odgovara, mogu da njihova ekonomija može da funkcioniše i ja mislim da je prekomponovanje će biti najvidljivije u udaru na dolar. I ako to bude nastavljeno ovim trendom, ja mislim da neće proći mnogo vremena kad će američki dolar izgubiti titulu, tako, valute, svetske valute broj 1, što će dramatično pogoditi američku ekonomiju, ali padite, oni su izvoznici pod naciju navoda te demokratije u svetu, ali svoju su moć pre svega zasnivali na dolaru, na svojoj ekonomiji, pa onda kad nije išla dolar, onda je išla vojska i oružje. Ali, znači, dešavnica, ono što nisu mogli vratno ni da naslute, da bi rat u Ukrajini mogao da izazove tako dramatične posljedice po svetsku političku kartu, ali i po prekomponovanje svetske moći i, ja mislim, jedno ozbiljan, više nego ozbiljan udarac na američku ekonomiju. Stigli smo do kraja emisije. Hvala vam što ste bili gosti aktuelnosti.